Ćao dragi moji, da uživam i jedan kratak savjet. Znači ja imam Beoten i godinama sam koristila kreme za sunčanje i to je obavezno bilo da, pod obavezno, kad stavim kremu, maslinovo ulje, šta god, znači ja izgorim. Takva mi je koža i to je nešto kao sasvim normalno. Međutim, nedavno sam negde videla da koristeći SPF faktore, pročitala sam da utiču na to da baš daju kontraefekat i da su štetni. I onda dođem ovde i bez ičega od tih zaštitnih faktora i krenem. Znači svakog dana sam u periodu ono kad je jače sunce, pola 4 recimo, i tipa pola 5 ili 4 ili 3, nije važno, nekih možda sat vremena bukvalno na kamenu na suncu, bez ikakve zaštite, bez ikakvih krema, bez ičega. Znači ja izgorim, znači to se vidi, ali nemam, niti me to boli, niti peče, niti je to pregorelo, niti šta. Jedino što stavim na kraju malo, to je vazelin koji sam ponela, imala sam sa Balija što mi je ostalo, i to namažem samo malo tu po ramenima, znači ono nešto najmanje, tu gde ja kao znam da prosto osjetiš kao da je toplo i tu u predelu vrata, nemam pojma, znači bukvalno to što sam pročitala i primenila to i radi. Tako da vam savjetujem da ne bacite pare na preskupe proizvode za kao zaštitu od sunca, jer negdje mislim da ovo sunce koje sija i ovaj kamen na kojem sedim i ležim, bukvalno bez peškira, bez ičega, samo more i ja, je bukvalno nešto što je potpuno zdravo i što, eto, meni jednostavno polako dobijem boju, ali nema, znači, ima, vidi se, znači, ako je ovo što sam izgorila, nemam pojma, te rame, te lize, te drugo, to je plivanja, to je sasvim normalno, znači, nema uopšte, nema bolova, nema opekotine u smislu da nešto kao boli, peče, ne znam ja šta, tako da primenite ovaj savjet i vi koji imate problem sa svetlim tenom. Molim vas, ljubim vas puno do sledećeg uključenja, a bit će ih još. Ćao.